Alkohol je legalno trovanje čovečijeg organizma. To je legalno, alkohol nije nelegalan, možete da ga kupite u svakoj prodavnici, bilo gde, svaka kuća ima alkohol, to je legalno trovanje čovečijeg organizma. I čoveka, i porodice, i cele porodice, i dece, i uništavanje, jer alkohol ne afektuje samo ono koji pije, nego afektuje celu porodicu. Dragi prijatelji, dobrodošli u ovaj video. Nastavljamo temu borbu sa zavisnošću. Pričali smo o pušenju i prestanku pušenja. To možete da pogledate video. U ovom videu ćemo pričati o teškoj bolesti i zavisnosti od alkohola i o alkoholizmu koji pogađa sve nas zato što kažu da svaka četvrta porodica u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i u drugim zemljama Evrope je pogođena alkoholizmom, to jest jednim članom porodice koji pije i koji je alkoholičar. Da li postoji nada za alkoholičare? Da li njima može da se pomogne? Koliko puta ste afektovani alkoholizmom? Koliko ste puta čuli i bili žrtva nasilja od alkoholičara? U ovom videu ćemo najčešće pričati najviše o muškarcima, mada postoji i žene, alkoholičari, i njihov broj se 10 puta udvostručio, utrostručio, desetostručio, zato što su i žene počele maksimalno da konzumiraju alkohol. Međutim, muškarci, njihov broj se stalno povećava i uglavnom su oni koji najčešće piju. I u ovom videu ćemo se osvrnuti na alkoholizam, kako nastaje alkoholizam, kako se liječi alkoholizam, lekovi koji su registrovani za liječenje alkoholizma, takođe i prirodan lek za liječenje alkoholizma. Znači, ovim redosledom ćemo početi ovaj video i pričat ćemo o tome, jer je ovo jedna vrlo, vrlo ozbiljna tema i, kao što sam rekla, afektuje sve nas. Ja sam žrtva alkoholizma, vi ste žrtve alkoholizma, iako nismo alkoholičari, iako ne pijemo. Da li ste bili u prilici, možda, da vam neko ko je alkoholičar kaže da će pre da ostane uz alkohol nego uz porodicu? Alkoholičari su spremni da žrtvuju ceo svoj život zarad alkohola, zbog toga što je to jedna velika, velika navika, teška navika, teška zavisnost za koju se ceo svet trudi da pronađe efikasan lek da pomogne alkoholičarima. Jer mnogo puta se dešava da alkoholičari umiru od bolesti svoje, od alkoholizma, i da nikada ne prihvate lečenje. Da li postoji nada za 140 miliona alkoholičara u Evropi? Da li postoji nada za 240 hiljada alkoholičara u Hrvatskoj? Da li postoji nada za 200 hiljada registrovanih alkoholičara u Srbiji, od koga u Srbiji se samo 2% njih leči od alkohola? To je jedna katastrofa. Da bismo došli do ovog zaključka, prvo ćemo da pričamo o tome kako alkoholizam nastaje. Nažalost, kod nas u Srbiji i u Hrvatskoj, i mogu da vam kažem i u Velikoj Britaniji, deca mnogo rano saznaju za alkohol i mnogo rano im se ponudi alkohol. U Srbiji deca počnu prvi put ne da piju, ali dobiju alkohol i saznaju za alkohol možda 7-8 godina, kada odu sa roditeljima ili sa starim osobama na neke proslave, i onda im se malo ponudi pena od piva ili im se da malo da probaju vino crveno za bolju krvnu sliku. Tako se deca prvi put susretnu s alkoholom i njima se ne sviđa taj ukus i oni se namršte. Međutim, roditelji i okolina koja ih gleda tog trenutka, jer su obično u nekom okruženju sa više
članova porodice ili na tom slavlju, oni počnu njima da se smeju i deca se osjećaju jako loše i hoće kasnije da dokažu da su oni ti koji moraju da piju alkohol i da konzumiraju i da pokažu da su jaki. Nažalost, dešava se da u Srbiji je normalno da se pije alkohol i to je postao trend u školama da se takmiče mladi ko će više da popije, pogotovo je veliki problem što se mešaju ta pića i onda ko više izdrži sa različitim mešanjem, različitim alkoholom. To je toliko katastrofično da roditelji uopšte ne primećuju kada im dete dođe kući pijano i ode odmah da spava i sutradan ceo dan spava, uopšte ne primete da to dete tog momenta kada su ga prvi put videli da počinje da postaje bolesno, u stvari zavisno od alkohola. A oni kada ga prvi put vide, oni kažu, mnogi, ne kažem svi, ali mnogi roditelji kažu, sada si postao muškarac, jer si, eto, napio si se. Znate, daju mu prosto podršku. Tako da, kod nas, mladi, kada počnu da piju, uopšte se ne sprečavaju, ne kaže im se da prestanu to zlo da koriste, međutim da im se podrška i uopšte kao i za pušenje što sam vam pričala u prethodnom videu, niko ne kaže nemoj da piješ, to nije dobro. Ako gledate reality programe ove, alkohol je normalno da se pije i da se konzumira gde god da u restoranima, u kafanama, u školama, čak i devojčice i dečaci, svi piju. Znači, tako se počinje. A niko, nikada nikom ne kaže nemoj da piješ. Jer do 20 godina se otprilike postane alkoholičar. Do 20 godina. I čovek kada počne da pije, mlad čovek pogotovo, a u tom periodu se razvija njegov mozak još uvek. I na taj način alkohol, etanol koji se nalazi u alkoholu, blokira razvoj njegovog mozga. Da li možete da zamislite koliko mladih ljudi koji su počeli mnogo rano da piju, koliko god da sada godine imaju, nisu dozvolili od alkohola da se njihov mozak razvije na pravi način. Problem alkoholizma nije samo problem osobe koja pije. Problem alkoholizma je problem cele porodice, jer na taj način cela porodica se uništava. Roditelji ne sprečavaju mladu osobu da počne da pije, a ona kad već postane zavisna, a od alkohola se vrlo brzo postaje zavisan, tada roditelji shvate da imaju problem, jer osoba koja pije nije sposobna da ide u školu, nije sposobna da studira, nije sposobna da radi, nije sposobna da ostvari porodicu. Alkohol direktno utiče na nervni sistem, na centralni nervni sistem i na taj način se stvara depresija kod osobe koja pije. Alkohol ide obično, u stvari uz alkohol obično ide i druga opojna sredstva, pa ne završi se samo na alkoholu, jer osoba koja konzumira alkohol, ona je totalno opuštena u smislu slobodnog prihvatanja drugih adikcija i uopšte nema te blokade da kaže ja nešto ne želim. Jednostavno, šta god da joj se ponudi, ona je spremna. Najveći problem sa alkoholizmom su osobe koje su agresivne. Agresivnost dovodi do stvarno katastrofalnih posljedica u porodici od koje trpi, ako je muškarac alkoholičar, obično trpi žena, trpe deca, svi su masovno uništeni za ceo život. Da bi se alkoholičar lečio, mora da pristane na lečenje. Obično u 90 nešto posto slučajeva alkoholičar neće da pristane da se leči. I zato u Srbiji samo 2% ljudi se leči, zato što alkoholičar nikada neće da prizna da je alkoholičar. A kažu, kada alkoholičar kaže sebi i prizna drugima i sebi da je alkoholičar, znači on treba da kaže ja pijem i ja sam alkoholičar,
Kada on to kaže i kada je svestan, to je prvi jedan korak ka izlečenju. Obično oni neće to nikada da kažu i neće to nikada da priznaju. Alkoholizam je toliko teška i zavisna bolest od koje, kao što sam rekla, počinje da se stvara depresija, počinje ta osoba kada ne pije i kada pije u depresivnom je stanju sa alkoholizmom, to je katastrofalno. Alkoholičar gubi sve funkcije, gubi funkciju razmišljenja, gubi funkciju ljubavi, gubi funkciju da voli nekog ili da ima potrebu da ga neko voli. To je totalno jedna izolovana osoba koja svakog trenutka samo razmišlja o alkoholu. Alkoholizam je jedna od najrasprostranjenijih bolesti zavisnosti i to je jedna totalna toksikomanija. Alkoholizam predstavlja hroničnu zavisnost od alkoholnih pića i to osobe prosto i ne biraju, piju sve. Čak i mešaju pivo, vino, rakiju, alkohol. Kod nas na Balkanu se proizvode 100 vrsta rakije. Izmislili smo i dunjovaču, i višnjevaču, i medovaču, i sve vrste rakije. I najgore što je kod nas, za mnoge osobe apsolutno normalno da se pije, a čovek koji počne da pije recimo sa 15 godina ili do 20 godina, već u 30 godina njegovo telo je totalno izgubilo bilo kakvu funkciju. Njegova jetra je totalno uništena, masna sa cirozom jetre, njegovo srce prosto ne radi više, ništa ne funkcioniše u njegovom organizmu, on je, pored alkoholizma, postoji fizički bolesna osoba. Alkohol deluje destruktivno na sve ćelije u organizmu. Alkohol deluje destruktivno na sve ćelije tkiva direktno i indirektno. Izaziva poremećaje metabolizma šećera, proteina, lipida, posebno vitamina iz grupe B, izaziva promene na jetri, cirozu. Svako četvrto lice koje zloupotrebljava alkohol boluje od nekog čira na želucu ili čira negde u organizmu, čak čira na plućima. Fibroze miokarda, oštećenje bubrega i kraja bolestima nema. Znači, to je jedno fizički uništeno biće. Efekti etanola na centralni nervni sistem su prvenstveno posljedica depresija, funkcija velikog mozga. Etanol koji je sastavni deo alkohola je najveći problem koji stvara alkoholičaru. Etanol ima veliki efekat i alkoholni efekat na reproduktivne funkcije ispoljava se kroz impotenciju, atrofiju testisa, ginekomastiju i gubitak seksualnog interesovanja. Etanol vrši inhibiciju biosinteze testosterona. Kod žena etanol sprečava stvaranje ovulacije. Alkoholičari imaju također velike psihičke smetnje koje se javljaju u smislu otežene koncentracije, slabljenja memorije, padanje inteligencije, emocionalne izmenjenosti. Potpuno su drugačije ličnosti, to više nisu oni koji su bili ranije. Alkoholičar vremenom gubi svoju individualnost, gubi ono koje je on zapravo bio, postaje neka druga ličnost koja se stvara korišćenjem alkohola. Alkoholizam se manifestuje kroz snažnu želju za pićem, gubitkom kontrole tokom pijenja. Zavisnost od alkohola je težak psihički problem, jer dolazi do patološkog procesa koji menja način na koji mozak funkcioniše. Lečenje alkoholičara može da nastupi onog trenutka kada alkoholičar pristane da bude lečen. Lečenje može biti farmakološko, psihološko, terapijom i rehabilitacijom i socijalno grupnom terapijom.
Sada ćemo govoriti o lekovima koji postoje na tržištu i koji su zvanično registrovani za lečenje alkoholičara i alkoholizma. Postoje alkohol blokatori koji se daju onima koji su zavisni od alkohola da piju i da blokiraju njihovu želju za alkoholizmom. Disulfiram je jedan od takvih blokatora koji se daje da izaziva kod alkoholičara neprijatno stanje kada koriste alkohol, u stvari da ubije njegovu želju i da kada koriste alkohol se ne osjeća onako kako se osjeća kada koristi alkohol, u principu da mu se smuči alkohol. Da bi se konzumacija alkohola učinila neprijatnom, koristi se disulfiram. Da bi se smanjila želja za alkoholom, također je delotvoran naloxon. Naloxon. Ovo su registrovani lekovi u borbi protiv alkoholizma i za lečenje alkoholičara. Esperal, Antaxone, Campral, Acamprosat. Acamprosant je novi medikament na bazi supstance. Acamprosant pomaže da se alkohol ostavi bez abstinencijalnih tegoba i smanjuje želju kod onih koji dalje piju. Lečenje alkoholizma bez abstinencijalnih muka, bolova, mučnina, nesanica, depresija, delirijuma, odnedavno je omogućilo korištenje novog leka na bazi supstance Acamprosat. Baklofen. Kako se izlečiti od alkoholizma? Kako se osloboditi zavisnosti? Pomoću jednog leka danas se čini izvesnim. Baklofen je ime te čudotvorne pilule koja smanjuje potrebu za alkoholom, čak i ukida tu želju za alkoholom. Baklofen. Novi lek Nalmefene u velikoj meri smanjuje želju za pićem čak i kod najokorelih alkoholičara. Drugi naziv je Selinkrol. Ja ću sve ovo što sam pročitala napisati ispod videa, pa čitajte. Jedna kutija Nalmefene tableta u Velikoj Britaniji košta oko 50 funti ili 50-60 eura. Ovdje, kao što možete da vidite na slici i da pročitate, vratite se ponovo, mnogi lekovi se zovu i drugačije. Recimo, disulfiram se također zove i tetidis. Vrlo je poznati, to je vrlo stari lek koji koristi se za blokiranje želje da se pije alkohol. Najbolje bi bilo kada bi alkoholičar ili onaj koji je zavisan od alkohola, kada bi pristao i otišao na liječenje u bolnicu kod lekara, da razgovara sa doktorom, da mu prepiše određenu terapiju, da bude izolovan, da jednostavno mora sam da se bori protiv te želje da prestane da pije, jer obično se desi da alkoholičar potraži pomoć od lekara za pomoć protiv alkoholizma onog trenutka kada je njegov organizam totalno uništen. Totalno uništen. Znači, tog trenutka oni potraže pomoć, do tada oni piju nenormalne količine alkohola bez ikakvog straha, oni se ne stide da piju, njih nije sramota jer su toliko zavisni da je to prosto neopisivo. Oni bi sve živo dali, prodali i uopšte im nije bilo važno da li su uspešni u životu i tako. Tako da mnogi ljudi se varaju ako piju nekoliko čašica svakog dana da misle nisu alkoholičari. Ako i piju nekoliko čašica alkohola, to znači da su zavisni od alkohola i tih nekoliko čašica koje unose organizam svakog dana, a te nekoliko čašice koje unose organizam mogu da im unište zdravlje, jetru, bubrege, srce, da dobiju šećer, prosto da im unište ceo organizam. I niko ne može da mi kaže da alkoholičar koji pije ima zdravo razmišljenje. Svaki alkoholičar koji pije nema zdravo razmišljenje, ne zna da donosi odluke. Jednostavno, ono što je najgore po meni kod alkoholičara, njima se gubi razum. Oni prosto ne znaju šta rade. Oni ne znaju šta rade.
uopšte nisu svesni, čak i sutradan uopšte ne znaju šta je bilo prethodnog dana. To je jedna obična, strašno, to je jedna katastrofa biti alkoholičar i apelujem na sve roditelje da na vreme upozore svoju decu da ne počnu rano da koriste alkohol, a pogotovo da ne podstiču svoju decu da probaju alkohol, jer u alkoholu se ne može ništa dobro naći, ni videti, ni učiniti. Alkohol ne pomaže ni u kom smislu. Alkohol, rakija ili pivo ili vino ili viski ili kokteli ili bilo šta, apsolutno ne pomažu ni u čemu, ni jednu dobro svojstvo nemaju. Mnogi kažu da su stidljivi pa će alkoholom da poboljšaju svoje ponašanje, da budu slobodniji, da priđu devojci, da budu veseliji u društvu. Mnogi uvek nalaze razlog da piju. Koliko saobraćajnih nesreća se desilo, koliko ljudi je stradalo u saobraćaju zbog alkohola, bilo stradao je onaj koji vozi, a koliko ljudi je stradalo na ulici od alkohola, od alkoholičara koji su vozili u pijanom stanju. I molim roditelje da nauče svoju decu da ne piju i da ih upozore da alkohol ništa nije dobro, da ne donosi nikakvo dobro delo. Postoji i prirodni lek za lečenje alkohola. Postoji jedna kineska biljka koja može da se nađe kao biljka da se kupi, a može da se nađe u preparatima, u kineskim apotekama, a može da se nađe preko interneta. Ja sam pronašla, tražeći Google i spremajući se za ovu temu, ja sam pronašla mnoge preparate napravljene od ove biljke koji se piju za sprečavanje bolesti alkoholizma. To je biljka kuđu, biljka kuđu. Ja ću ispod videa da vam to prepišem pa ćete da nađete gde piše biljka kuđu, koja raste u južnoj Kini i tamo je to tradicionalni lek za lečenje zavisnosti alkoholizma u Kini. To možete da pronađete vrlo lako, evo kako izgleda, možete da vidite. Znači, na sve načine se potrudite da pomognete osobi koja je bolesna od alkohola. Ona mora da ima podršku porodice, ona mora da ima podršku cele okoline, a najviše porodice, jer porodica može da pomogne osobi koja pije da bude smeštena negde, najbolje da se izoluje. Po meni, recimo, alkoholičar, kao što narkomani, postoje manastiri u koje odlaze narkomani da se leče jer budu izolovani, da nemaju prisustvo droge. Takođe bi bilo dobro da osoba koja je alkoholičar bude izolovana negde u nekoj sredini gde ne ima prisustvo alkohola i da neće biti u mogućnosti da pije. Na taj način može da se leči i da ima podršku porodice. Da li će da pije lekove ili će da pije ovaj čaj ili ove kapsule od ove kuđu biljke, vi odlučite sami. Ako vam je potrebna pomoć vezano za kuđu biljku kako da pronađete, slobodno mi se obratite, ali ako ukucate na Google kuđu biljka, odmah ćete da pronađete sve lekove koje su od nje napravljeni i piše da leči zavisnost alkohola. Toliko od mene, ovaj video je malo duži, ali tema jako, jako opširna, tako da nisam ni obuhvatila sve što sam želela da kažem, da ne bi video trajao beskonačno. Znači, imate šta je alkoholizam, kako nastaje i kada nastaje, registrovane lekove za lečenje od alkoholizma i imate prirodni lek za lečenje od alkoholizma. Ja vam želim svaku sreću i svi oni koji piju neka dobro razmisle, ako mogu, jer njihov, treba da porodica shvati da je njihov mozak blokiran da razmišlja alkoholom, je blokiran. Tako da nisu u mogućnosti mnogo da razmišljaju, zato treba da se kada su u treznom nekom stanju, a kada su u treznom stanju oni su tada u depresiji jer žele da piju, ali da se nekako im se priđe i da im se da se pokuša sa njima da se razgovara, da im se ponudi pomoć. Ja znam mnogi ljude koji su ostali alkoholičari do kraja svog života, jer nikada nisu prihvatili nikakvo lečenje zbog toga što im je alkohol bio važniji od svega ostalog. Alkohol im je
ispunio mozak, glavu, organizam, creva, pluća i sve, tako da im je ceo život u alkoholisanom stanju i u alkoholu i ništa im drugo nije važno. Onda se takvim osobama ne može ni pomoći, onda na taj način žena ih ostavi, povuče decu sa sobom i oni ostanu da piju sami celog života. Eto, toliko od mene, srećno svima, bilo šta da hoćete da komentarišete na ovu temu, stvarno pišite dole, ako vam nešto nije jasno, takođe pišite i pitajte me. Ja sve što mogu da vam pomognem, ja hoću. U Engleskoj postoji lek registrovan za lečenje od alkohola i može da se kupi, rekla sam, za 50.000 i zove se ovde Selinkro. Selinkro, tako bi se, Selinkro, to bi se na našem onoliko pročitalo, ali evo imate na slici, pa pogledajte. Veliki pozdrav od mene i srećno. I stop alkoholizmu i alkoholu i konzumiranju alkohola svih generacija.